Poštovani gledalci, dobrodošli nazad u nastavku nešto drugačije teme. Vaš i moj gost, profesor dr. Branimir Nestorović. Doktore, dobar dan i dobrodošli u studio televizije. Rekli smo oprošteno, nema više. Da, evo, mislim, oprošteno na temu koronavirusa. Na temu korona. Da, nisam hteo da kažem lepše teme s obzirom na to da je još uvek epidemije u toku i tako dalje, ali da li bih mnogo pogrešio? Dakle, možemo li sad u ovom trenutku kažemo mi jesmo pobedili i da je to lepa strana borbe sa koronavirusom? Mi nemamo nijednog teškog pacijenta već dosta dugo. Nemamo nijednog pacijenta na respiratoru već preko dve nedelje. Znači, tih teških oblika nemamo. Ima tih pacijenata koji se testiraju, ima neki sa lakšim oblicima, praktično nemamo više. Evo, mi smo se danas isvađali na kriznom štabu kojom dinamikom da zatvaramo bolnice privremene. Mislim, to su te lepe svađe. Ja volim te svađe kad dođe do toga šta ćemo prvo da zatvorimo, ko će da prebacimo i tako dalje. Mi svuda sad imamo na sajmištu 40-ak ljudi će ostati i verovatno će se, ja mislim, ako ne do sutra, onda već u ponedeljak će se zatvoriti sajam, je li tako? Ove COVID bolnice će od ponedeljka se zatvarati jedna po jedna praktično. Recimo, već ima sem zemunske bolnice koje imaju malo veći broj pacijenata, ove ostale su već sad spale na po stotinak pacijenata, skoro svi su lakši, svaki dan se testiraju, ljudi odlaze kući. Prema tome, mi smo za ovaj krug, neki hipotetični drugi krug koji će, ne znam da li će biti, znate da ja mislim da neće, ali za ovaj krug smo završili. Znači, možemo da kažemo da smo završili. I evo, danas smo se dogovorili kako će se otvoriti aerodrom, to će dosta brzo ići. Mislim da će brže ići i ovo sve ostalo. Ovo je ovi festivali, ovo što vidim, juče sam slušao na radio, opšte briga da li će biti Egzita, Guča i tako dalje. Hoće li biti? Mislim da će sigurno biti. Biće. Pa ne vjerujem da će to vreme biti virusa u cirkulaciji. Znate, mi, postoji taj, ne znam kako to da nazovem, pravni problem prosto. Da se odjavi epidemija, kako to kažu epidemiolozi, treba da imate dva inkubaciona perioda bez jednog slučaja. To je 28 dana, 14 dana inkubacioni period. To je predugo, mislim, mi ne možemo da čekamo to. Ja mislim da treba, i moje mišljenje je da treba da se sastane ta komisija zarazne bolesti, da definiše kriterijume da kad budemo imali par slučajeva dnevno otkrivenih, ovo što Slovenci sad imaju, jedan dan nemaju nikoga, sutra imaju dva, pa nema nikoga, pa od jedan, dva, to je kraj. Mislim, ne možemo, znate, mi se sad nalazimo u onoj fazi u kojoj se nalazimo kad je grip u prolasku, mislim, ne možemo da zaustavimo život zbog par pacijenata, zato što znamo, već vidimo da je virus jako slab, ili tako? Znači, ne postoji mogućnost da se nešto desi. I sad je pravi trenutak. Mislim da je pravi trenutak da počnemo da radimo nešto. Mislim, dosta je bilo. Odmarali smo se. Jasno. Kako ko, ali dva meseca se zemlja stajala. Dosta. Jasno. Ali kada smo kod pravog trenutka, dosta polemike u javnosti izazvala vaša izjava o tome kako bi trebalo svi da se zarazimo. Kažem, dakle, bilo je dosta reakcija na tu izjavu. Volio bih da nam to još jednom objasnite. Dakle, jeste li mislili na kompletnu populaciju, uključujući i najstarije, ili ste mislili... Ne, ja mislim da se namjerno zarazimo. Sad je pravi trenutak kad je virus slab. Na kraju, ne vidim šta je to uopšte sporno. Mislim, Svetska zdravstvena pre 10 dana pohvalila švedski model borbe protiv epidemije, ali tako? Znači, onaj Rajan, koji je predstavnik Svetske zdravstvene, rekao švedski model. Švedski model je podrazumevao da se zaštite stariji i da se ništa naročito ne radi sa populacijom. Znači, mere samo odgovornosti, što bi mi rekli. Svako brine o sebi, je li tako? Oni nisu uspeli da naprave da zaštite starije. Znači, nisu uspeli. 3000 su imali sa jučerašnjim danom umrli, bit će još. Je li tako? I mislim da su oni svi pogrešili, i Englezi, i Belgijanci, koji su tu teoriju prihvatili, zato što su to radili na početku. To ne može da se radi na početku. Znači, ne možeš da pustiš da virus cirkuliše dok je on jak i dok je infektivan i dok se lako prenosi. Ja mislim da su to mogli da su se zatvorili, što nisu, na početku. Sad bi to mogli da rade. Mislim, to bi sad bilo odlično. Mislim, zato što u stvari sad kad je ovako slab virus, onda u stvari, što ima veze, tih će se razboleti, vidite, kod nas je i u svetu je preko 90 i nešto posto asimptomatskih sad. Znači, nemaju baš nikakve simptome, samo imaju pozitivan test. Prema tome, ne vidim šta je to sporno, ljudi to nisu razumeli. Mislim, čini mi se da su razumeli da će mi da teramo ove matore, da ih inficiramo, mislim, kao nacisti. Naravno da ne. Ja sam i rekao, čak sam i rekao, mislim, i pre toga sam rekao da još uvek bi stariji trebalo da obrate pažnju. Virus je baš mnogo slab sad, ali pitanje je, mislim, kakvo je njihovo zdravlje, ili tako to? A zar nije slična izjava, evo sad, kad smo već kod toga, dakle, za slično nisu pričali i epidemiolozi koji su, uzgred budi rečeno, ajde da to tako kažemo, kritikovali tu vašu izjavu, ili se drugačije, samo da završim, dakle, drugačije su se prosto obhodili prema toj izjavi nego što ste vi, ali oni jesu govorili da bi deca
trebalo da idu u školu kako bi se prokužila, kako bi se time šira populacija zarazila pa se stekao kolektivni imunitet. Koliko se to onda razlikuje od ove vaše izjave? Mislim da je tu napravljeno, i malo su tabloidi to dohvatili. Mi smo se danas videli, smejali smo se. Mislim, nema nikakvog ličnog sukoba. Ja nemam nikad ni s kim lični sukob. Mislim, ne posmatram to na taj način. Nama je ovo posao. Ne, naravno, pa jasno. Ovo je nama posao. Jasno. Mi možemo se razilazimo, naravno. Svako ima svoju neku ideju i većinska ideja pobeđuje, ali tako, naravno. Mislim, kao i svuda, ali tako. Prema tome, ali mislim da ta strategija, vidite, recimo, meni je sad interesantno ovo, kao Slovenija ima 2 do 4% svega antitela ljudi. Kako to moguće? Mislim, to je baš teško verovati. Oni su jako blizu Italiji. Kasno su se zatvorili, jel tako? Imali su prilično ozbiljnu epidemiju. Tu je nešto neobično. Stockholm ima 30%, recimo, na primjer, već imunih. Jel tako? Znači, svaki treći Šveđanin, oni su još daleko od kraja epidemije. Oni će da još bar 3 nedelje, recimo, će im trajati epidemija. Pri tome, vidite, naša strategija je bila odlična na početku. Mi smo presekli to i to je interesantno. Mislim, što kaže običnom svetu, respiratorne infekcije nisu karantinske bolesti. Znači, ne pravi se karantin za respiratorne infekcije. Ovo je prvi put u istoriji da je respiratorna infekcija se leči kao karantin. Mislim, i to karantinom, velikim karantinom velikog broja ljudi. Ali se ispostavilo da ovaj neobični virus koji je neverovatno infektivan bio na samom početku, a sad je baš slabo, jako slabo infektivan, izgleda nije postojalo drugi način da se spreči to masovno zarazivanje. Izgleda da stvarno nije moglo. I gledajući te stare modele epidemiološke, čak i oni koji su, ja sam više puta pričao o tome, a ti koji su preporučivali se ništa ne radi, će to proći, na neki način nije... Pa sad i s tim u vezi što se tiče te izjave, dakle, da li bi ljudi možda mogli da se malo više opuste, poslušaju vas, pa onda... Mlađi da, stari još uvek, mislim, treba da nose maske, još uvek treba da paze na sebe, još uvek treba da izbjegavaju neke masovne skupove. Ja mislim, do kraja ovog meseca praktično ovo će sve proći i onda posle toga mogu normalno se kreću. Za sad, ovaj nivo aktivnosti za starije, ove preko 65 godine, sa svim adekvatan. Pa pazi, šta da ti kažem? Naravno, medicina je, ja sam dugo u medicini, medicina je racionalni rizik. Mislim, ne možeš da ideš s siguricom, mislim, ne može da se ide ziheraški. Znači, mi vrlo često moramo da rizikujemo. Postoje situacija u medicini. To je te takozvani racionalni rizik. Kad ti odlučuješ, recimo, na primjer, evo, ne znam, čovjek ima, na primjer, karcinom, pa odlučuješ da li da ga lečiš i ne lečiš, on je lošeg zdravlja, postoji velika šansa da umre od citostatika, ili tako. Da li je veća šansa da umre od toga ili da umre od osnovne bolesti i tako dalje. Prema tome, mora neko da preuzme odgovornost. Naravno, ja sam gledao, jedno 5 dana sam gledao sve one cifre o infekcijama novim. Ali mi smo imali jedan sličan primer, mislim, to malo sad ima tog iskustva. Sad su svi zaboravili taj grip koji je bio 2009. godine, ali tad je bila isto epidemija, ali tako pandemija je bila. I ne znam koliko se sećate, umro je patrijarh Pavle, ali tako? Tako je. I onda je bila ona masovna, da kažem, procesija, ali tako, ne znam koliko je bilo, 100.000 ljudi na ulicama. I epidemija se završila. Tog momenta se završila epidemija. Čovjek bi očekivao da će tad virus eksplodirati. Međutim, kad je virus već slab, onda on kad pređe na još veći broj ljudi, on još više oslabi. U stvari, u suštini. Prosto svoju snagu kad rasporedi na ogroman broj ljudi, on neverovatno brzo oslabi. I vi kad gledate, recimo, do tad je bilo dosta slučajeva. Posle toga, naravno, oni koji veruju u Boga, oni kažu Bog je delovo, ali... prihvatam što kaže i to objašnjenje, naravno. Ja verujem da postoje nešto što čuva određene narode koji su zaslužili, je li tako? I ali evo, to je taj neki efekat. Prema tome, jednostavno, znate kako je, ja sam stalno napolju, mislim, i stalno se muvam. Pre neki dana sam točio gorivo na pumpi, priđe mi ovdje što sipa gorivo, kaže, zar vas ne voze Mercedesom, kaže. Ja kažem, mislim, ne znam, ja vozim sam sebe svojim kolima i tako. Ne šalim se uopšte. Pa ne znam, zamislio sam neki državni funkcioner da sam mnogo važan da me voze naokolo. Međutim, ja baš dosta se krećem s ljudima. Bila je velika napetost. Već su ljudi bili pri kraju snaga mentalnih. I to treba isto uzeti u obzir. Znate, pre neki dan ima taj hrvatski epidemiolog koga ja često crtiram, taj Igor Rudan, on je profesor u Engleskoj do duše, ali komentariše i Hrvatsku i region. Moram da priznam, ono što je on napisao na početku epidemije do sada se nije mnogo promenilo. Znači, on je čovjek neverovatno dobro procenio to sve i on je u posljednjem svom tom osvrtu koji je pisao pre nekoliko dana rekao da je sad vreme na pravo, malo čudno zvuči, na pravo da se zarazimo. Znate, evo recimo da dam glup primer. Imate čovjeka koji ima zanatsku radnju. Čekajte, rekao je isto što i vi. Rekao je
Da, on je rekao, doduše, ja sam rekao pre njega, ali on je posle toga, nije propisivo vjerojatno od mene, on je rekao, to je pravo, se zarazite. Zamislite, imate čoveka koji ima zanatsku radnju, ali tako, koja ne radi. I on ostaje bez novca i vidi da neće više moći nikada radi tu radnju. Ima dvoje dece. On mora proceniti koliki je moj rizik, zato što korona će da prođe. Možda će se zarazi koronom, mala je šansa će da umre. Ali ako mu umre radnja, on će sigurno da umre i njegova deca, postaće socijalni slučaj. To je to pravo da vi sami izaberete svoju sudbinu. To je sad ovo put, kidanju policijskog časa. Pa to je to u stvari u suštini. Mi smo sad ljude prepustili da se oni sami brinu o sebi. Naravno, država je propisala nošenje maske i ne znam i tako dalje. Ali mnogi su ljudi, doktore, prekidam vas, izvinjavam se, ali mnogi su ljudi stvarno bili uplašeni. Dakle, kako će sve to izgledati, kako će taj povratak izgledati. Sad kad ste vi tako nešto rekli, dakle, ulili ste opet neku novu dozu optimizma ljudima. Ja bih to tako rekao, jer ljudi koji su se iz raznih razloga čuvali, strahovali su od povratka na posao. Kako će to sve izgledati? Da li će se sad oni tamo zaraziti ili ne? Kada čuju da neko kaže da možda i nije loše u ovoj situaciji, a da to tako uslovno rečeno kažem, da steknu imunitet, ne da se zaraze, nego da steknu imunitet, onda oni idu nekako lakše i na posao i drugačije razmišljaju. Ja danas gledam autobuse, poluprazni su autobusi gradskog saobraćaja, skoro da nema ljudi uopšte u njima. Znači da je strah još uvek veliki. Mislim, bio je, mislim, veliki strah, malo su mediji, čini mi se, u ove svetske medije, su malo taj strah i potencirali, jel tako, kada gledate ove snimke sa CNN-a, vi mislite da niko živ neće izaći iz ove pandemije. Mediji imaju svoju neku logiku šta se tu odigrava, je li tako? Ali i epidemije i virusi, zato što ljudi mora da shvate, ovo sad nije onaj virus. Znači, i mi sad najviše vremena ćemo potrošiti na to šta sa onima koji dolaze iz inostranstva. Jer u suštini, neko ko sad dolazi iz, ne znam, Amerike ili Engleske i tako dalje, sad nema avio saobraćaj, ali kad budu uspostavljeni avio saobraćaj, veliko je pitanje koji on virus donosi, koji soj virusa donosi, šta to znači za nas i tako dalje. Mi kao mi, znači, kad kažem mi, mislim da čak na Balkan ceo ovaj region, što se tiče ovog virusa, mi smo s njim završili. Znači, evo, gledajte, danas je, ne znam koliko bilo, sto, valjda stotinak je bilo kao pozitivni, to je uglavnom istočna Srbija. Mislim, uglavnom taj Zaječar, Negotin i tako dalje. Znači, taj deo je tu je sad ovoga. Najveći broj njih nema skoro nikakve tegobe. Praktično nikakve tegobe nema. Kažem, nema ni jednog zapaljenja pluća. Znači, čak ni zapaljenja pluća na respiratoru. Ono smo pričali prošli put, ja i ti. Znači, praktično to je onaj broj ljudi koji su se zatekli na respiratorima, neki se skinu, nažalost, neki od tih pacijenata umru. Prema tome, mi smo u toj fazi prolaska. Virus sad za nas, ovaj virus koji kod nas cirkuliše, on umire, on nestaje. E sad moram da vas pitam, dakle, što se toga tiče opet, što se tiče imuniteta. Dakle, vi ostajete pri stavu da se virus neće vraćati? Pa ne verujem. Evo kažem, mislim, čini mi se da je sad taj, da kažem, broj ljudi koji to tvrde malo se povećao. Vidim da su Nemci sad, onako, kako bih rekao, skoro da u Nemačkoj više nema nikoga ko zastupa tu teoriju o povratku virusa. Oni su, čini mi se, i od vakcine odustali, jer ova je rekla njihova predstavnica Robert Koch instituta da vakcina ne može da bude gotova pre sredine sljedeće godine, da to besmisleno praviti, jer dotle će, ako prođe drugi ciklus, onda će svi biti imunizovani i tako dalje. Drugo, virus se prilično promenio sad. Ovaj virus koji cirkuliše u Americi. Meni je interesantno, tako je prošlo nezapaženo ovo sa Cambridge, ovo istraživanje od pre neki dan, mislim, koje je neverovatno revolucionarno. Ono dokazuje da postoji jedan nov soj virusa, da je u Italiji cirkulisao virus i Francuskoj celu zimu. Znači, sad znamo da je bio u decembru. Evo, bio je pre neki dan na televiziji kojima su dokazali da ima 27. decembra zapaljenje pluća izazvano COVID-om. U Italiji kod čoveka koji umro su pokazali isto to, isto 27. decembra. Znači, ako su se oni razboli 27. decembra, se vratimo dve nedelje unapred, je li tako? Znači, već sredinom decembra tamo je bilo ljudi u Italiji i u Francuskoj koji su imali to. I to je tako teklo i to niko nije primetio. Oni kažu da se krajem februara pojavio potpuno novi soj virusa, neki koga su nazvali neki spajki, N, ne znam, i tako dalje, ima neke oznake kako to daju virusolozi, koji je bio neverovatno agresivan virus i koji je u stvari u suštini napravio ovo što je napravio praktično. Znači, teorija sad tih iz Cambridge-a jeste da je bio gadan grip ove godine u Italiji, da je na to naišla korona, ova obična naša, da kažem, korona, koja je kod nas bila, i da je na to naišao još ovaj agresivni virus i da je to u stvari taj sled događaja koji njih potpuno, da kažem, bacio zdravstveni sistem na koleno. I taj rad je
ozbiljna ekipa. Mislim, ali se ne plaše sad da bi moglo to ponovo da se desi? Dakle, da dođe do neke nove mutacije? Ne, ne može da dođe. Ne, jesen. Virus stalno mutira. On je sad, u Americi je sad taj C soj. Mislim, čak nije ni sličan ovome. Ali ja sam to više puta objašnjavao. On, jednostavno, ultravioletni zraci su za njega ubistveni. Znači, koliko god onda mutira, ona RNK koju on ima u sebi, onaj dvostruki omotač od maske. Jasno, to je sada. Ali pitam vas za buduće, dakle, jeseni ili zime, dakle, se pojavi neki taj takav kakav ste rekli. Pa ne znam to da ti kažem nešto. Znači, ako bi se pojavio još jedan virus korona na zimu, onda bi, boga mi, te teorije zavere bile potpuno ozbiljna stvar. Mislim, to bi... Zato što ipak postoji unakrasna reaktivnost, postoji neka stepen zaštite. Recimo, na primjer, ovi koronavirusi obični, kažu ovi Nemci, da 20% otprilike povećavaju otpornost. Znači, ako ste imali neke česte prehlade, infekcije, ali koronavirusi često izazivaju te kijavice, onda kažu 20% je manja šansa da dobijete težak oblik ovoga recimo, na primjer, virusa. Ovaj virus koji je bio ovako agresivan, ovako široko proširen po celoj Evropi, da ne ostavi baš nikakav imunitet i da sad nađe neki sljedeći koji je toliko različit da nešto napravi. Ne znam, u dve godine, ako je to moguće, ja ne znam da li to moguće, mislim, ne mogu da poverujem da bi to moglo da se desi, ali tu se sad vraćam na... Da, jasno. Tu se sad vraćam na ono pitanje imuniteta. Dakle, u vezi se opet sa tom vašom izjavom o uslovno rečeno kolektivnom zaražavanju ili kako god. Da. Opet neko sad postavlja pitanje zašto bismo se potencijalno uopšte dovodili u bilo kakvu vrstu opasnosti ukoliko taj se virus neće vraćati, a imunitet nije doživotan. Dakle, nećemo zauvek biti zaštićeni od koronavirusa. Pa kad ja mogu da ti garantujem, ja mislim da on neće se vrati. Kad bi znali da neće se vrati, onda bi mi rekli sedite kuće, sačekajte još dve nedelje i svi će budete imuni. Ali ne možemo da znamo. Eto, to je ta neka... Postoji taj neki procenat nesigurnosti koji je. Mislim, ja mislim da neće se vrati. I ovi moji autoriteti koji ja čitam misle da neće se vrati. Ali zbog te neke male šanse koja postoji, eto, to je neka, da kažem, preventiva. Zato što sad ne postoji opasnost, ne znam da me razumeš, ne postoji opasnost da se ti nešto ozbiljno razboliš. Jasno, jasno. Trenutno ne možeš, ja sam jutros bio na Happy-u i ova jedna moja omiljena tamo ima koja radi. I kaže, imala sam pre tri nedelje gubitak čula njuha, imala proliv i kaže, teško disala. Kaže, imala si koronu, ali tako? Mislim, znači, imala je koronu, mislim. To je bilo pre tri nedelje i na nogama malte ne preležala, par dana samo ležala. Eto, to je ta sad neka priča, žena je 50 nešto godina i koja zna. Ali testirana? Nije testirana? Ne, naravno, ne, prava Srpkinja, ona se sakrila još uvek, da ne ode na sajmište. Ali, hoću da kažem da sad u ovom trenutku, sad još tri nedelje prošlo, virus je sad neuporedivo slabiji. Opasnost je jako mala. Znači, ljudi treba naravno da paze, nema potrebe za nepotrebnim nekim sad okupljanjima i tako dalje. Ali sad je vreme, dosadan sam više, sad je vreme da ljudi počnu da se vraćaju. Ja sam juče išao u nekoliko radnji, pola radnje nije otvoreno, ljudi nemaju, teško dobijaju repromaterijal, mislim, tako, teško se organizuje, vidim gomila restorana se nije otvorila i tako dalje. Mora se živi, mislim, od nečega. U Americi je napravljena statistika, na svakog umrlog od korone 500 ljudi će ostati bez posla. Mislim, sad je već vreme da razmišljamo o gladi koja preti. Mislim, nama ne. Ja mislim da kod nas to neće se desi. Skoro sam siguran da kod nas neće se desi. U Srbiji nikad nije bilo gladni. Moja majka pokojna je govorila da u Drugom svjetskom ratu u Obrenovcu niko nije bio gladan. Teško da sad možda bude gladan. Mi samo treba da počnemo da radimo u ovoj našoj divnoj zemlji, jel tako, da se nešto događa. To je to, ali u suštini mora da počne se radi. Znači, sad nema razloga. Kažem, ako je sad ova epidemija slabija nego običan grip, nema razloga za neke specijalne mere. Spomenuli ste gradski prevoz. Rekli ste da je poluprazan ili tako dalje. Opet ljudi, po 10 ljudi u tom. E sad, opet, doktore, dakle, posle nešto vašeg, ajde da kažem, drugačijeg stava, promjena i to prilična kada je gradski prevoz u pitanju, pa sad svi mogu u gradski prevoz. Sad ja se opet pitam i da li je to slučajno. Vi precenjujete moj uticaj na predsjednika. Pa nije, ali zaista tako jeste. Dakle, neke stvari se dešavaju posle vašeg drugačijeg, ajde tako to formulišem mišljenja. Ako može duđe 100 ljudi u Lidl ili 50 ljudi u samouslugu, zašto ne može duđe 50 ljudi u autobus sa maskama? Mislim, ne vidim kakva je tu razlika. Mislim, pošteno, možda je malo manji prostor, ali generalno,
mora da se vraćamo u normalu i psihički mora da se vraćamo u normalu. Mislim, ne valja, taj strah je ubistven, ja to stalno ponavljam. Mislim, ta paranoja da ti ne smeš da pogledaš nikoga i uopšte, evo, pričali smo prošli put, taj termin socijalno distanciranje mi je toliko odvratan da nemam reči, mislim, uopšte. Kako socijalno distanciranje? Znači, izbjegavaj bliske kontakte, mislim, sa nepoznatim ljudima, tako se to zove, mislim, na srpskom. Socijalno distanciranje je kad si ti potpuno od svih otuđen. Mislim, to nije u prirodi Srba. Mislim, mi nismo taj narod uopšte. Ovo je prekratko trajalo da bi nas uticalo na naš mozak, da se mi promenimo i to je to. Mislim, vidim, ljudi se rukuju, što je lepo, ali tako. Grle se ljudi, mislim, konačno, mislim. I tako dočekali su i taj trenutak. Prema tome, moramo da počnemo i mentalno da se vraćamo. Ne možemo sad, mislim... Jel sad taj trenutak? Ja mislim da je sad taj trenutak. Za grljenje i za... Ja sam ti rekao i pre mjesec dana da 1. juna više ništa neće. Neće ljudi se... Ma vidite da su počele druge teme. Vidite da su počele se biju. Čim počele se biju, znači druge su teme potpuno. I to je dobro. To je dobro da ljudi ovo stave, ostavi za sebe. Evo, ne kažem, da se biju, nego druge ne, teme. Ne da se biju, ne daj Bože. Šalim se. Agresivnost je u ovim društvima zapadnim previše bilo i od uvek je bilo previše. Mislim, i na televizijama i bilo čega drugoga. Nekako, niko ne snima komedije više. Mislim, ako snima komedije, to neke glupave, neke komedije, da ne bez humora. Mislim, samo se ubijaju, po sedam se ljudi samo ubijaju. Ne govorim o tome, nego jednostavno treba mentalno prevazići ovo. Mislim, ovo će ostaviti šok. I zato jeste dobra, ja bar mislim, ljudima značajna zapravo, to je preciznije rečeno, bolje rečeno, mislim, ovakva da su sad, priča. Ja dosta pričam sa ljudima, juče sam, ja i moja žena smo krenuli da popijemo kafu u Moskvu i... Išli smo u Knez Mihajlovu i to je trajalo 2,5 sata, ta šetnja je trajala, pošto su mene stalno zaustavljali, neki policajci su pravili selfie sa mnom, onda su ljudi prilazili me pitaju jel postoji opasnost i razmenili mišljenje. To su dve koleginice da me pitaju i tako dalje. Pa dobro, to je cena što kaže pojavljuje na televiziji, ali vidim da je, što kaže, atmosfera mnogo opuštenija. Znaš, a još uvek postoji taj strašan neki... Još neka nesigurnost postoji šta, kako i tako dalje. Međutim, mislim da je sad trenutak da počnemo se vraćati u normalu. Ja sam ti rekao i pre mjesec dana, 1. juni je moment kad ćemo mi morati da se vratimo u normalan život potpuno. Ja gledam ove vizije, ne mogu da verujem, ova šta priča Hrvat, kako će na plažama kad uđeš u more, mora da paziš da 2 metra bude neko daleko od tebe u moru. Mislim. Ja stvarno to ne mogu da verujem. Mislim, kakva je koncentracija virusa u moru? Mislim, onda kako možda ga udahneš? Mislim, uopšte tako se nešto... Sad je prosto ta moda utrkivanja ko će više da kaže nešto, da više naplaši ljude. Mislim, ja mislim da to neće sada da funkcioniše. Ljudi vide da je bolje. Mislim, postoji ta jedna komponenta koju ja strašno volim u ljudskom mozgu, a to je ta intuicija. Ljudi imaju intuitivno. Osjećaju oni kad je gusto. Kad je bilo gusto, one prve 3-4 nedelje, svi su bili disciplinovani, je li tako? Mi kažemo sad su mnogo manje disciplinovani. Ne, nego intuicija im sad govori da je opasnost prošla. Vide oni na osnovu svega. Ljudi osjećaju prosto tu atmosferu popuštanja. Vide oni ajde da provadi. Ajde da malo, ako se slažete, pomognemo toj intuiciji što se tiče najstarijih sugrađana. Dakle, možda su oni u ovom trenutku negde najviše uplašeni, odnosno najviše razmišljaju o tome kako da se vrate u normalnu život. To je krajnje logično. Naravno, jasno. Sad ja vas pitam, šta je savjet za njih u ovom trenutku? Sad treba što više se šetaju po suncu, bit će lepo vreme. Znači, zbog vitamina D, to je definitivno potvrđeno da vitamin D je jako koristan kod ovih ovoga. Šetnja je naravno izuzetno važna za uopšte zdravlje. I sunce, je li tako? Ja sam gledao sad neke slike kako su lečili grip pre Drugog svjetskog rata, pa iznesu krevete na sunce iz bolnice. Moja bolnica, dečija klinika u Tiršovoj, je napravljena pre Drugog svjetskog rata, počela da doduše radi tek posle Drugog svjetskog rata i ona je sva u terasama. Kad sam se ja zaposlio kao mlad lekar pre 100 godina, mi smo sunčali decu svako popodne. Znači, majke su izlazile na te terase i sunčale decu. Bilo je tu vrlo zanimljivih situacija. Recimo, deca koje imaju prolim, pa imaju ojed, onda ih sunče, bilo je obavezno da se sunča guza, ali tako prema ultravioletni zraci dobro deluju na zarastanje i tako dalje. Njima je sad jako potrebna fizička aktivnost. Fizička aktivnost je glavni lek za depresiju, odmah da vam kažem. Znači, to se zna, ovi što idu u teretane, što dižu tegove i tako dalje, to je jedan oblik zavisnosti. Kod muškaraca naročito, vežbanje se oslobađa iz mišića jedna materija, neki endorfin, koji stvara osjećaj zadovoljstva. Ti koji trče, recimo, oni ne mogu prestano trče, zato što njima trčanje kao droga. Ono im u stvari stvara neverovatan osjećaj zadovoljstva.
A žene kad se sunčaju, isto to se događa. Iz kože se oslobađa endorfin. Zato žene mnogo više vole da se peku na plažama ili tako nego muškarci. Mene, svi koji su me pitali skoro za more su bile žene. Da li će moći da se ide na more? Vrlo retko muškarci. Muškarci su relativno indiferentni. Mislim, oni kažu može, na planinu može sve. Sve novinarke koje su me pitali bile su žene. Hoćemo li ići u Grčku? Hoćemo. Ja kažem, ići ćete u Grčku. To je sad pitanje kako će to države regulisati. Mislim, to je u stvari sad organizacija. Evo ovo danas što smo mi raspravljali na kriznom štabu o otvaranju aerodroma. Ne možemo sve da donesemo, ne znamo. Pa ništa, kreće 18. će krenuti, znači ništa posebno. Oni koji dolaze morat će da imaju test ne stariji od 3 dana da su negativni, to je to. Oni koji dođu bez testa bit će testirani, to ne savjetujem jer to može da im donese dosta troškova i nepredvidenih okolnosti. Znate, vi dođete, testirate ste i pozitivni ste. Morate da idete u izolaciju 14 dana. Ako ste došli i nemate dete u izolaciju, onda morate u hotel ili da se vratite kući odakle ste došli, mislim, sa zapada. Prema tome, i niko na svetu još uvek ne zna kakvi će biti taj postupak između država. Šta će ko predvideti? A ako druge države, na primjer, odluče isto ovo što smo odlučili mi, 3 dana, dakle, kako sad građanin Srbije da dođe da se oni testira? Moći, gdje ne, treba da dođe da se moći testira? Moći će se testiraju u kliničkom centru, ovaj laboratorij kliničkog centra. Mi ćemo sad pozatvarati ove laboratorije privremene, je li tako? Znači, ove veterinarske laboratorije koje su radile Batajnica, koje su stvarno znači, odradile neverovatan deo posla. Neverovatan deo posla. Oni su u jednom trenutku 80% testova radili. One će se zatvoriti jer one mora da počne da rade svoj posao, ali tako? Mislim, one se bave onim, ono što im je posao, ali tako? Vraćaju se u resor ministra Nedimovića. Vraćaju se u resor ministra Nedimovića, oni jedva čekaju isto. Naravno, jer oni su pali s nogu, mislim, oni su stvarno se naradili. Ja znam da jedan dan je bilo preko 2400 testova je bila urađena. Pa ste laboratoriju u Kraljevu, nju uvijek pominjem. Mi ni ne znamo, nekako sve se vezuje za Beograd, Niš, Novi Sad, ili tako. Ta laboratorija veterinarska u Kraljevu je 500 testova jedan dan uradila. To su jedan i po čovjek, mislim, ali tako. Znači, ima puno heroja iz ove epidemije, mislim, znači, ovoga. To bi trebalo malo pričati više o tome, a ne o gluposti, ili tako. I one sad mora se vratiti. Znači, to vatreno oko, tako zvano, je li tako? Mm-hmm. Ove će raditi te testove i danas će fond da napravi cenu testa. Mm-hmm. Ona će biti negdje oko 6.000, koliko sam ja upoznat. Od prilike će sve biti, jer tu ima neki 6 usluga, vađanje onoga, pa ne znam, ekstrakcija, pa to je oko 6.000, to nije mnogo. Bečki aerodrom naplaćuje 190 evra isti taj test, je li tako? Ove, to su juče saopštili. Mada ja sam ih zvao jutro da pitam, šta u slučaju da ste pozitivni da dođete. I oni nisu znali mi odgovore, rekli smo to tek sad razmatramo. Pošto nemaju letova u stvari u suštini, to je čista teorija. Vidim da je Croatia Airlines za Hrvatsku rekla za unutrašnje linije, oni imaju ono, tako, Zagreb, Split, Dubrovnik, samo maske u avionima i po jedno sedište. Ali to je kao sa gradskim saobraćajem. Kad se pojavi... Samo da još jedno to... 6.000 dinara će koštati taj test da dobijete test da možda putujete u inostranstvo. Dobro, ali koliko traje testiranje? 72 sata. Testiranje dobit će se rezultat ili istog dana ili sutradan. Da, brzo da se dobije rezultat. Ako daje u ovim centrima da se daje, najkasnije sutra ujutru će imati nalaz. Hoće biti potrebna neki uput, neka najava, nešto ili samo se ode... Ovo su bili testovi koje smo mi radili zbog naših razloga. Oni su bili besplatni. Ovo su testovi na vaš zahtev. Hoću da se testiram, odeš, testiraš se, dobiješ rezultat testa. Tako, to je to. Imaćemo i one, ako bude neko tražio, ima oni testovi iz vene, što se vadi krv za ova antitela, to ćemo također imati u ponudi. Ne znam koliko će to biti cena, bit će nešto niža, verovatno, zato što je tehnologija mnogo jednostavnija. To je ti ELISA testovi su dosta jednostavni, tako će to biti još jeftinije. Tako da mi, nama je da obezbedimo našim ljudima to, jer verovatno će im neko tražiti. Mislim, znate, ljudi koji će putovati, a bit će takvih, za Sjedinjene Američke Države, za Veliku Britaniju, vidite, recimo, na primjer, Velika Britanija, to je sad interesantno, oni su i dalje otvoreni. Mm-hmm. Aerodrom u Londonu radi potpuno normalno i oni ništa ne traže. Znači, sad možda putujete u London, ne savjetujem. Ne savjetujem, tamo je baš sad epidemija onako ozbiljno uzela maha. Ali, recimo, ako letite za London, vama ništa ne treba. Nikakav test ne treba, aerodrom je otvoren. Vidjeli ste da je i London među prvim destinacijama Air Srbije, je li tako? Frankfurt je se otvorio, ali verovatno će biti, oni još nisu doneli sa ovom potvrdom o testu. Znači, verovatno će morati imaš potvrdu o testu. Gledaoce verovatno u ovom trenutku možda pretpostavljam zapravo najviše interesuje Grčka kako će oni što se tiče letovanja svega toga dakle kako će to izgledati tamo da li će se to tražiti, možda i promijeniti to imam, dakle to imam, kad dođe jul avgust možda se više neće ni tražiti neće te potvrde se tražiti u julu i avgustu
moja insajderska informacija da Grci ništa neće tražiti, tu je pitanje Makedonije u stvari za nas. Za nas je pitanje Makedonije, šta će Makedonija tražiti? Mislim, za prolazak, ali tako je, ipak smo mi u tranzitu. Ima zemalja koje ne traže ništa ako ste u tranzitu. Znači, ono, ako ćete iskoristiti autoput samo da prođete, onda, recimo, ne tražam ništa. Mislim, ima i takvih predloga. Recimo, Francuska je rekla da oni koji su u tranzitu neće ni testirati, ni tim ništa tražiti, ako su unutar šengenske zone, ako su unutar šengenskog prostora. To će svaka zemlja za sebe regulisati. Ja se nadam i verujem da će biti neka koordinacija između toga. Mislim, ipak, ta neka Evropska unija će valjda, neće valjda svaka zemlja donositi svoje pojedinačne zakone. Verovatno će biti neka zajednička, neka preporuka. Meni je blisko pameti ovo što je bilo posle ovoga sad samita ovoga takozvanog ovog Zapadnog Balkana, mada mi to tako bez veze termin Zapadni Balkan, ko je zapad, ko je istok i tako dalje. Onda je Grčka najistočniji Balkan što postoji, ili tako? A malo i zapadni, pošto je krv dalje tako na zapadu nego što je Srbija, ali dobro, to su ti termini koje oni koriste. Da se prvo otvori taj prostor Balkana, ja ne vidim prepreke da na Balkanu se omogući slobodno cirkulisanje. Mi, sve te zemlje su imali jako nisku aktivnost virusa. Kod svih je praktično pitanje samo trenutka kad ćemo proglasiti kraj epidemije i ne vidim nikakvog razloga zašto bi tu bilo nekih ograničenja i nekih ovoga. Ja sam prekjuče dao intervju Skype-om za ovu neku televiziju OBN iz Sarajeva i oni su vrlo zainteresovani, odmah da vam kažem. Oni su, recimo, na primjer, oni su bili oduševljeni što sam je rekao da se sve podigne, jer kao manji, kao zatvoreniji, kao više ekonomski zavisni, oni su zagovornici teorije da sve treba da se otvori, jel tako? Zato što su oni isto imali relativno malo. Bosna imala 90 umrlih, jel tako? Oni su otprilike pola nas, znači tu smo negde. Svi smo otprilike na Balkanu, otprilike to su te cifre se kreću. Znači mi smo svi relativno prošli dobro. Nema razloga da se, da jedni drugima pravimo prepreke, mislim. Da. Dobro, vidjet ćemo, doktore, šta će se oko toga dešavati. Ajde malo da porazgovaramo, spomenuli ste u jednom trenutku reč teorija, pa ajde da porazgovaramo malo o tim teorijama, o teorijama kako je ovaj virus nastao, da li je veštački ili ne. Vidio dakle, postoje da su na tabloidi sad počeli kao zagovornik sumnjivih teorija, spornih teorija. Ali niste vi, dakle, pričaju se naravno razne priče. State Department kaže jeste, on je veštački, pa onda sutradan demantuje, pa i tako dalje. Onda u prošloj emisiji smo pričali o izjavi francuskog Nobelovca Linka Montagnier, koji je šokirao svet izjavom da je SARS-2 virus nastao u laboratoriji, da su mu dodate čestice HIV-a. Na posledku pojavi se izvestan naučnik u Pittsburghu koji je ubijen, inače kineskog porekla, koji je, kako je rečeno, tek što se spremao da objavi neka značajna saznanja o koronavirusu i tako dalje. Dakle, neke od teorija deluju kao one iz serije Dosije X, ne znam da ste gledali tu seriju. Gledo, moja omiljena serija. Ali, vidite, sad sa ovim Cambridgeom ova je priča potpuno vraćena u neke vode da više niko živi i ne može da se snađe. Znači, ovaj virus koji se pojavio u Italiji, koji su oni identifikovali, on nema nikakve veze sa Wuhanom, apsolutno. Znači, ta priča o kineskom virusu, pa videli ste, mada Trump, sad dobro, predizborna godina, Trump stalno ove priče o tom kineskom virusu, Pompeo je rekao, mi imamo nepobitne dokaze da je virus nastao u laboratoriju u Wuhanu, a to je interesantno zato što bukvalno dan ranije ima ta jedna organizacija, zove se Five Eyes, koga interese možda pogleda. To je u stvari ujedinjene te službe, intelligence, što kaže, obaveštene službe Amerike, Kanade, Novog Zelanda, Australije i Velike Britanije. To zove Five Eyes, kao pet očiju, ali tako? Da, da. Oni su objavili dan pre toga da na osnovu njihovih saznanja, znači tu je i američka obaveštena služba, tako uključena, da oni nemaju elemente da je taj virus nastao u Kini uopšte i da je odatle krenuo. Prema tome, to je sad neka priča koja ulazi u domen geopolitike, ko će koga optužiti i tako dalje. U svakom slučaju, mi ne znamo sad više gde je taj virus nastao. To je definitivno. Videli ste, bukvalno dan posle toga, Marija Zaharova je, ova portparolka tako ruska, je zatražila od Sjedinjenih Američkih Država da zatvore 20 laboratorija bioloških na teritorijama bivših zemalja Sovjetskog saveza. Prema tome, ko je tu sad u pravu, ko nije u pravu? Ono što je vrlo sumnjivo, kažem, jeste da je taj virus veštačko porekla, jeste te čudne njegove osobine, mislim, koje su baš neobične za ovakav virus, to sam više 100 puta da ne ponavljam, to 100 puta. Čudna je priča. Ja ne verujem da ćemo mi saznati detalje o tome. Mislim, to će se rešiti, čak i ako jeste nekoga koji je optuživo bio u pravu, to će se rešiti na višim nivoima. Zato što, to sam rekao prošli put, to je objava rata. Ako vi dokažete da je neko napravio virus i veštačko ga opustio, pa to je kao da je uputio nuklearnu bojevu glavu. To je potpuno isto, ali tako.
To je objava rata, tako da neće to nikada se sazna. Mi možemo da imamo saznanja. Evo, umeđu vremenu je prekjuče ili pred 4 dana ova grupa iz Arizone potvrdila Montanjea. Znači, dokazali su da je ovaj virus počeo da izvršava, što mi kažemo, samoubistvo. Pronašli su za sad nekoliko sojeva koji gube delove genetskog materijala. Te delove koji su, da kažem, ubačeni, ili tako, modifikovani. Da li je sad to dokaz njegove tvrdnje? To je dokaz. To je apsolutni dokaz. I sad je to interesantno. Znači, bukvalno sutradan, znači, posle tog saopštenja izlazi saopštenje grupe iz Los Alamosa koji tvrdi da je virus mutirao, ali sad je gori nego što je bio na početku. Mislim, interesantno je kako se svaka reakcija odmah izaziva reakciju. Taj ovaj drugi rad iz Los Alamosa baš su loše prošli s tim. Mislim, većina ovih ozbiljnih autoriteta ih je iskasapila. Zato što čini mi se nekako na brzinu objavljeno. Prosto ima, sve vreme ja imam taj utisak, postoje dve neke grupe, jel tako? Jedni koji lansiraju priču i drugi koji opovrgavaju priče. Pa sad, priče su potpuno dijametralno suprotne. Ovi kažu klorokin je odličan, jeste. Ovi kažu klorokin je bezvredan i opasan. Vi znate da u Americi je zabranjen u nekim državama klorokin. Pre neki dan su uhapsili doktora koji je lečio pacijenta klorokinom. Jer je to nije regulisano. Njihova agencija za lekove nije dozvolila klorokin u lečenju te države, u lečenju COVID-a. Mislim, to se potpuno smešno deluje nama, ali to je ta legalno pravna. Znači, čovjek je uhapšen zato što je lečio pacijente hidroksiklorokinom. Nevjerovatno, zaista. Iz naše perspektive deluje nevjerovatno. Iz naše perspektive, da. Pa dobro, istina, objektivna istina je, mislim, relativna stvar. Sve zavisi ko šta prihvati. Kad je ovaj Raoult objavio ovaj poslednji sad rad na 1000 pacijenata, fantastično, sve je jasno. Tako, na kraju šta da pričamo? Pa mi smo ga davali. Tako smo ga davali, videli da deluje. Da, da. Ja imam lični primer, mislim, to je moje žene, drugarica. Oni su svi imali koronu, znači u porodici, cela porodica, bilo je tu ih stariji, svi su na sreću bili dobro. Jedina koja nima nikakve simptome je majka od te drugarice moje žene, koja je pila klorokin za reumatizam. Ona nimala nikakve tegobe. I to je baš onako, mislim, kako bih rekao, meni je lično, to je bilo odmah na samom početku epidemije, meni je to lično baš bilo interesantno, jer to je baš dokaz da klorokin deluje. A dobro da niste to rekli tada, dakle, onda bi vas verovatno optužili da treba klorokin uzimati preventivno. Mislim, izvukli bi možda iz konteksta te priče, ali... Sad je to, postoje režimi preventivno uzimanja klorokina i uzimali su ljudi kod nas u Beogradu, bez obzira na te preporuke. Bila je ta preporuka ponedeljkom da se uzima klorokin. 310 mg klorokina svakog ponedeljka. Bilo je dobri preventivni efekat, ali klorokin je malo ima taj problem kod ovi koji su stariji. Malo srce, ili tako, ovoga. Pa kombinacija klorokina i azitromicina je posebno, može da zove aritmije srčane. Znači, možda izove poremeće srčnog ritma. Za preventivno uzimanje, ja mislim da nije bilo svrhe, jer naši su bili stariji, su bili zatvoreni, ili tako? Mislim, nisu bili ugroženi. Da je bila politika otvorena, mislim da smo se mi opredelili kao Švedska ili ove zemlje da bude otvorena, mislim da bi rekao, sigurno bi rekao, sigurno bi lano, sigurno bi me pljuvali, ali nemam ja taj problem. Ti znaš da ja nemam taj problem, da kažem šta mislim, ceo život pričam šta mislim, pa valjda mogu sad na kraju. Da, ali ponovo se doktorka Grujičić pohvalila i to u našem osvrtu, u našoj emisiji, dakle, u emisiji na našoj televiziji zapravo je rekla da ste vizionari i da idete ispred svog vremena i da zato ljudi i dovode decu kod vas i dolaze kod vas i tako dalje. Hoću da vas pitam, doktore, još nešto. Mnogo mi je ljudi reklo zašto ga još malo nešto nisi pitao vezano za Nikolu Teslu kada je gostao u emisiji. Drago mi je da je to izazvalo toliko uzbuđenje. Jutro sam se čuo sa Novakom, on dolazi u Srbiju. Aha, dobro. Interesuo se kako možda dođe i oduševilo ga da je samo treba test da ima. On se strašno plašio karantina jer hoće trenira, mislim, naravno. Kada bi trebalo da dođe? Pa on je kupio kartu, sad on čeka da se nema aviona, znaš, jer on je u Španiji, on je u Marbelji, znači on za sad još uvek nema nikakve veze, ne može da se prebaci ni do čega, nema ni iz Marbelja, nema do Frankfurta, on bi mogao do Frankfurta. Jutro smo se čuli, on dolazi u Beograd, mislim, definitivno. Lepo bi bilo da dođete zajedno u Fokus, obojica. Ja se nadam, što da ne. Da porazgovaramo malo. Što da ne, i on kaže... Kako će biti politika, kaže, prema poslovnim ljudima, kaže, sam ja poslovan čovjek, ja kažem, ti si poslovni car, ti nisi poslovni čovjek, je li tako? Mislim da bi za njega mogla država da napravi izuzetak, recimo, na primjer, je li tako? A mislim da da. Mislim da za njega bi mogla država da napravi izuzetak. Mislim da da, verujem da će se 99% građana složiti, ajde, uvijek da stavimo 1%. Naravno, mislim da ne treba biti slep, što kaže, on je čovjek mlad, zdrav, mislim, apsolutno bez ikakvog rizika i tako dalje, sad je virus već nestao. Ali, dobro, neka izvadi, ja sam mu rekao da izvadi test. I ja se nadam,
Evo, kažem, ja se stvarno nadam, vidim da je to interesantna mi je priča. Sad su ljudi, pobudila se radoznalost, ljudi su počeli da googlaju, vidim. Mene razni neki tipovi pitaju, pa šta vi mislite o tome i tako dalje. Pobudio se ponovo interes za Nikolu Teslu, to je divno. Divno je zato što ja opet kažem, mi ne shvatamo šta smo imali. Mislim, a čekajte da vas pitam, doktore, pričat ćemo o Tesli, nastavit ćemo tu priču, ali hoću da vas pitam, dakle, spominjali smo i te teorije zavere, pa se dešavalo da naučnici na pragu velikog otkrića bivaju ubijeni ili prosto nestanu i tako dalje. Vi ste u prošloj emisiji govorili o tome da je čuveni nemački komandos Otto Sarceni pričao o tome, Skorceni je pričao kako je ubio Nikolu Teslu, kako ga je otrovao. Da, mi nemamo, mislim, kako bih rekao, sem njegove priče nemamo drugi dokaz. Međutim, a da li se zna zbog čega? Pošto su mi rekli ljudi, pitali su me zašto ga nisi pitao zbog čega ga je otrovao. Zbog besplatne energije. Besplatne energije. Tesla je otkrio tu, to se zove zero point energija, takozvana energija. Teslina teorija, evo sad, ja nisam fizičar, ali probat ću to da objasnim što sam ja razumeo. Znaš, skupo sam platio što sam otišao na medicinu, pa nisam dovoljno te prirode nauke učio, ali sam bio dobitnik nagrade iz fizike u osnovnoj školi. Tako? Imao sam profesora Peru, pokojnog Pera fizika, kako smo ga mi zvali, koji me baš zainteresovao za to. Teslina teorija je, i Einsteinova teorija su u potpunoj suprotnosti. I Teslina teorija je sa Einsteinovom teorijom relativiteta i svemira sadašnjeg, što reče onaj Mičio, kako Einsteinova teorija ima samo problem što se ne slaže ni sa kakvim merenjima. Znači, praktično u svemiru ništa se ne ponaša tako kao što se bi trebalo da predvidi Einsteinova teorija. Teslina teorija je jedna stara, u stvari, mogli bi reći ajurvedska teorija, da je čitav svemir prožet jednim etrom, jednom materijom, koji je zainteresovan može da pogleda u Mendeljevom sistemu elemenata, originalnom Mendeljevom sistemu elemenata, ne ovaj koji mi učimo u školi. Nula je etar. Znači, prvi element je etar, pa onda idu svi oni elementi poređani po redu. To je u originalnom izdanju Mendeljeva. To je kasnije čak i u Rusiji izbačeno iz udžbenika. A ima razloga, naravno, zašto. Prema tome, taj etar koji prožima cijel svemir i koji u stvari praktično omogućava komunikacije i sve ostaloga, to je osnova tih skalarnih talasa i ostalih nekih stvari, praktično može, ta energija može da se izvuče bez ikakvog utroška. Znači, praktično ona može da se koristi na bilo koji način veoma jeftino i veoma jednostavno. Tesla je rekao, to je besplatna energija za cijel svet, to je moj doprinos čovečanstvu. I mislim, to ga prilično koštalo, koliko vidim. Jer, da budemo potpuno realni, kakva je sad situacija ekonomska zbog toga što je cena nafte niska? Katastrofa. Znači, sve zemlje velike imaju svoje izvore energije. Zamislite, vi sad kažete, energija je besplatna. Evo, ova struja je besplatna, mislim, ja ubodem elektrode, ne znam, u neki aparat i on proizvodi struju, mislim, i besplatnu struju proizvodi. Šta ćemo s elektroprivredom? Šta ćemo s mojim Obrenovcem i dve termoelektrane? Da, jasno. Implikacije su neviđene. Ogromne su implikacije. Ljudi to uopšte ne shvataju. Mislim, prema tome to čak i oni koji to znaju, ako bi to oslobađali, to bi moralo da ide veoma kontrolisano, veoma, jer bi dovelo do sloma ekonomskog sistema svetskoga. I Tesla je onako kako on bio vizionar i kako je bio potpuno lišen materijalne osnove i kako nije uopšte razmišljao o tome, on je rekao, ja ću to objaviti, mislim, i to, mislim da je to bio glavni razlog zašto su ga eliminisali, zato što je to, naročito tu američku industriju, ali tako, naftašku industriju, sve skoro najveće kompanije u to vreme, sad ima malo ovih softveraša, ima drugih još industrija u onih najjačih industrijama, tad u to vreme bila naftna industrija, ali tako. Amerika je petrodolarom držala cijel svet. Jasno, jasno. Kada je, doktore, jedan dečak, jedan Srbin iz Ličkog Svela, Smiljan, pokazao te prve znake genijalnosti? Pa njegova biografija je krajnje interesantna zato što on nije bio nešto izuzetan. Mislim, ja sam išao u Teslin muzej skoro i ima njegova đačka knjižica, trojka iz matematike, trojka iz fizike. Jedinu peticu imao, čini mi se, iz Nemačkog. Tako je, tako je. Nije uopšte bio neki veliki đak. Onda je otišao da studira tako u Beč. Studije su išle tako. Jedno vreme je išlo dobro, onda je on odjednom napustio. On nikad nije završio fakultet, to mali broj ljudi zna. Znači, on je praktično napustio fakultet na nekoj drugoj, trećoj godini fakulteta. Onda je bio nešto to u Budimpešti, pa i tako dalje. I onda je u stvari se zainteresovao za tu problematiku tako što je, tako je on pisao i tako je ovaj njegov prijatelj o to opisivao, da su se oni šetali pored Dunava u Budimpešti i on je rekao, vidim ga. A on ga pitao, šta vidiš? Kaže, vidim elektromotor. To je te njegove misli koje su dolazile. On je govorio, moj mozak je samo prijemnik više svesti koje dolazi iz svemira i tako dalje. On nikad nije imao delove koje je eksperimentisao da sklapa. On je uvek imao
ceo uređaj u glavi, a onda ga je sastavljao i testirao. To je interesantna priča. Znači, on nije kao ovi sadašnji naučnici otkriju neko parče pa ga sastavljaju, pa kad sastave ceo aparat testiraju, pa se aparat raspadne pa ne funkcioniše. On je uvek imao ceo aparat u glavi i onda je to krenulo. Njegov broj patenata je zastrašujući. Ja ne znam, mislim, ja sam nekoliko puta tražio, samo u Americi mislim da ima 10.000 patenata, raznoraznih patenata. Recimo to maslinovo ulje sa ozonom za lečenje respiratornih infekcija, taj aparat za lečenje raznih bolesti strujom, recimo, na primjer. I hiljade raznoraznih patenata imao, koji su svi krali. I ima ta njegova čuvena rečenica, kaže, oni su ga pitali, ga je pitao neki novinar, šta misli o tome da svi kradu od njega. On je rekao, meni je mnogo drago što ja ne moram da kradem od njih, pošto sam intelektualno superioran. I to mi se baš onako mora da priznam svidelo. Tako da on je interesantan je lik. On je onda otišao, znate već to, otišao u Ameriku, tamo su ga iskorišćavali, neverovatno, Edison i svi ostali. Praktično sve njegove patente su bez novca, mislim, ono, uzimali su od njega, zarađivali milione, njega su iskorišćavali i tako dalje i tako dalje. Nije on imao taj problem uopšte. Mislim, njemu, vi kad čitate njegovu biografiju, on je sledio tu svoju neku liniju, a ta linija je bila da da čovečanstvo. Njega uopšte nije interesovalo materijalno. Mislim, on je mogao, pa zamislite, samo naizmenična struja. Nijagarini vodopadi, mislim, neizmenična struja, nijagarini vodopadi osvetili državu New York. Da mislite, jedan cent ili pola centa od te struje da je dobio, on bi bio milijarder. A njega to nije interesovalo. Mislim, oni kad su mu rekli, a zašto to ne tražeš patent, on je rekao, mislim, da naplatiš te patent. Rekao, pa ja sam to nisam napravio zbog toga, mislim. Njegovo shvatanje života je bilo, to sam pričao prošli put, vrlo budističko. Mislim, jer on je imao tog gurua koji je bio budista, i njegovo shvatanje života je bilo budističko. I to je sad interesantna priča, kako jedan čovjek koji je bio apsolutno 150 godina ispred svog vremena, nikad nije završio fakultet. On formalno nikad nije postao inženjer. Da. To je bila, mislim, to ne voli, kod nas niko ne voli da priča o tome, ali ima ta priča koja je dosta neproverljiva. Ja sam pokušavao na razne načine da je proverim, ali je izgleda istinita priča da je on došao u Beograd to kad jednom bio, da ga prime u Srpsku akademiju nauka i da ga nisu primili. Neko je stavio primetbu da ne mogu da prime u Akademiju nauka čovjeka koji nije završio fakultet. I kažu da nije primljen, da je bio jako razočaran, mislim, time. Tako da nije uspio da postane akademik. Ja sam se zezao na tu temu pa kažem, vidite koliko je naša akademija jaka da mi ne možemo da primimo Teslu. A da li je to negde reper, ajde to tako kažem, uslovno rečeno, naravno, odnosa nas prema Nikoli Tesli. Dakle, rekao sam da je Tesla Srbin iz Ličkog sela Smiljane. Sad, moj pokojni otac je iz Like, iz jednog sela u okolini Gračaca. Ja sam tamo bio mnogo puta i znam da su Ličani ponosni ljudi, vole da ističu svoje poreklo i tako dalje. Ali ni oni, a čini mi se ni srpski narod negde u celini, kao da nije dovoljno svestan da je iznedrio, svaka čast Albertu Einsteinu, ali verovatno najvećeg naučnika kojeg je svet ikada imao. Mislim da će sad posljednji godina, meni je interesantno moja svastika udata u Americi, njen muž je inženjer, elektroinženjer, i kad se rodio sin, kaže, zvati se Nikola, kaže on. Ja kažem, što kaže po Nikola Tesli, pa kaže, vi ne znate šta je on. Mislim, ja znam šta je on, ali Nikola Tesla je, njegov otac je bio pravoslavni sveštenik, ali tako? Izuzetan erudita, inače. Njegov otac je četiri jezika govorio, je napisao nekoliko knjiga. Nije on potekao iz seljačke porodice, nije on bio nepismen, mislim, i tako. Znači, on je imao obrazovanje, mislim, nije voleo školu, nije voleo formalno obrazovanje, ali ima jedna interesantna priča, sad ovo nema veze s Teslom, ali u jednom odeljenju za onu decu sa posebnim potrebama su otkrili dva deteta koja su kasnije postali Nobelovci. Geniji su neobični zato što njih ne interesuje. Neće onda slušati ono što u školi, ono što svi đaci, ne znam, kosa crta, ne znam, debela tanka. Njegov mozak je daleko ispred toga, on hoće nešto drugo. I onda su nemirni, mislim, prave probleme, jel tako, ono, ponašaju se kao ono ADHD, ona hiperaktivna deca. Prema tome, on je uvek govorio, ja sam Srbin, volim svoje srpsko poreklo i svoju hrvatsku domovinu. U to vreme taj deo Like, moja baba Ličanka, je suštinski bio vojna krajina, takozvana. Znači, oni su bili, ima jedan deo priče zašto Hrvati su uvek bili tako nabrušeni malo na Srbiju u Hrvatskoj. Srbi u Hrvatskoj su bili vojna krajina, elita. Oni su potpadali pod dvor u Beču, Hrvati Peštu. Znači, oni su, njihov sabor je bio podređen Pešti. Srbi su bili, mislim, kod nas taj deo istorije je se uopšte ne uči. Ali ja to kad kažem, onda se svi naljute na mene. Ali to je istina. Ja sam iz generacije koja učila Simo Matavulj, je li tako? I bio onaj roman Čuvaj se senjske ruke. Taj senj koji se sad zove Sinj,
Tvrđava Senje je bilo uskočko sedište. Tamo su bili uskoci, znači Srbi, koji su uskakali na teritoriju Mletaka, gde je već trebalo, za Austro-Ugarsku i protiv Turaka i ratovali. Bili elitni ratnici, bili komadanti, jel tako dalje, učitelji, popovi. Znači, to je bila elita u tom trenutku. Eto, vidite, meni je interesantno kako je Senj postao Sinj i kako je Sinjska alka, koje su ljubičarske konjičke igre. Sutra će da bude naslov u tabloidima ove Lupeta gluposti. Kako, kako smo mi izgubili to sećanje? Prosto ima jedan deo ovde ljudi koji prosto se stidite naše istorije velike, ogromne istorije koje mi imamo, koje traje... Pa kod nas je pola naših tih historičara malte ne zabranjeno, mislim, tih starih historičara, ali tako, koji su pisali o tome. To se tretira, mi počinjemo od Nemanjića, ali da? To ono 5. i 6. vek, ali tako, naši kraljevi koji su ratovali. Jedan je osvojio Rim u 6. veku, ali tako beše. To nešto, ništa ne postoje u našom istoriji. Mi smo nekako to... Imamo mi taj neki gen, tako da mi zaboravljamo to. Ali moram da priznam, ima to malo elemenata. Mi smo mnogo blizu zapadnoj Evropi. I onda, naravno, znate, gomila naših tih naučnika u to vreme, recimo Srbije, skoro svi školovani ljudi su završavali Beč, Berlin, nešto malo Pariz, to je već bilo daleko. Mali broj išu u Rusiju, ali tako. I mi smo, jesmo pod uticajem, naša intelektualna elita jeste pod tim uticajem Zapada. Još uvek je dosta pod uticajem Zapada. Mi smo formirani, ja sam formiran kao lekar američki. To što sam ja posle se otrgao kontroli, to je druga priča potpuno, ali mi ne učimo na fakultetu ništa o toj drugoj medicini, to sam 100 puta govorio. Prema tome, jesmo mi tu i onda nekako i taj uticaj bio takav da smo mi malo to zanemarili, mislim, tu našlo. Vidite, kod nas se vodi bitka, tužbe idu na katedri za istoriju, koliko pratite. Tuže se profesori, koja je verzija istorije tačna i tako dalje. Tu bi nigde na svetu nema, je li tako? Mi bi trebalo da imamo neku svoju nacionalnu istoriju koja je pisana bez nekih predrasuda. Deo te istorije, apsolutno Nikola Tesla. Mislim, u školi bi morao da se uči Nikola Tesla. Neverovatno je to. To su neviđene stvari da toga nema, zaista. Da li se to sada negde, evo, ajde da kažem, možda mi negde dajemo mali doprinos. Voleo bih, kažem, još jednom ponavljam, da kad Novak dođe, eto, da možda na neki način i vi utičete na njega, pa da sednemo ovdje i da razgovaramo. On se smeje oko ovog, ja sam mu poslao sliku, neko je napravio odličan Photoshop kako Đoković postaje Nikola Tesla. Ono kao u Photoshopu. Asketska građa, dinarski onaj tip, ili tako dalje. Ali i on je fasciniran Teslom. Mislim, tako smo mi u stvari sad u ovom krugu stupili u kontakt. Ima puno razloga zašto bi Srbi trebalo da se bave Teslom. Prvo zato što da shvatimo da nismo mali narod, kao što stalno pričamo, mali, beznačajni narod. Naprotiv. Narod koji je dao takvog čoveka ne može da bude mali i beznačajan, to prvo. Drugo, imamo mi još gomilu vrlo ozbiljnih ljudi, što bi rekli, o kojima veoma malo znamo, odmah da vam kažem, znači, jako, jako malo znamo. Studenti medicine, ja sam to pričao u nekoj emisiji, ne znaju ko je Vladan Đorđević, osnivač Srpsko-lekarskog društva. Mislim, osnivač vojnog saniteta, osnivač vojnog zdravstva, mislim, čovjek koji je bio gradonačelnik Beograda, koji je popločio Terazije, mislim, koji je napravio Vereni bunare, koji je osvetlio Beograd. Mislim, recimo, na primjer, ljudi ne znaju ko je on, mislim. A čovjek je bio, on je bio cincarin, je li tako? Hiperkrades Georgijade se zvao, koji je toliko volio Srbiju, kao i Nušić, kao i Gomila, kao Cvić, ili tako dalje, gomila ljudi. Srbija ima tu jednu osobinu da mi imamo jako mnogo ljudi koji nisu Srbi, a koji su sebe tretirali kao Srbe i voleli više Srbiju, čini mi se, nego neki Srbi. Evo, recimo, Meša Selimović, koji je za sebe govorio da je Srbin. Andrić, kad su ga pitali, on je mu otac Hrvat, ali tako, majka Srpkinja, kad su ga pitali da li želi da bude u antologiji Hrvatske ili Srpske književnosti, on rekao, ja sam Srbin. Na kraju život je završio u Beogradu. Nekako mi to ne pričamo mnogo o tome. Mislim, ne znam zašto ne pričamo o tome. Prosto malo se stidimo kao, ispašćemo da se duvamo, kao mi se hvalimo, kao i tako dalje. Mi smo u stvari mali, jadni, bedni. Nismo mali, nismo jadni, nismo bedni. Mislim, apsolutno nema nikakvog razloga za ovoga. Ali Tesla je dobar primjer šta može da postigne čovjek. Jer on je otišao bez ičega. On je u tom prvom periodu u Njorku kopao kanale, to mali broj ljudi zna. On je počeo da radi u firmi, da kopa kanale. Taj deo njegove istorije svi ćute i prave se da ne postoji. I tako je došlo do Edison. On je polago kablove, pa je rekao nešto, ovi kablovi ne bi trebalo ako se polažu. I tako je u stvari došlo u tu priču. On imao nikakav pedigre, ništa, mislim. Pa zamislite, vi dođe emigrant iz Evrope, mislim, bez novca. Ima ideje neke, grandiozne ideje ima. Pa šta bi rekli? Rekli lud. Mislim, normalan čovjek bi rekao da je lud.
ta upornost, mislim, on ima taj deo, ima ta čuvena rečenica njegova da, kad su ga pitali zašto se ne ženi, on je rekao zato što nijedan oženjeni čovjek ništa ozbiljno nije pronašao u životu. Rekao je, oženjeni muškarci su neuspješni u svemu, je li tako? Dobro, ajmo sad. Ne znam, ba, da, ne znam ba, da bi se složio s tim. Zna i Tesla nekada pogreši. Dobro, on je bio fanatik, mislim, dobro. On je bio baš fanatik, mislim, za posao. On je govorio da mu je laboratorija sve, je li tako? To je taj fanatizam genija, mislim, kome je važno samo da ide napred. Ali je on stvarno pozitivan primjer za ovu decu, mislim. I zašto ne bi takve pozitivne primjere uzimali, mislim? Pa imamo puno pozitivni primjer u našoj istoriji. Pa puno tako, pozitivni primjer od Tanas Karajića, da ne kažem, mislim, pa nadalje. Znači, imamo puno tih hrabrih ljudi, mislim, vitezova. Što bi rekli, to je naša ta neka tradicija, time treba se bavimo. Vitezovi okruglog stola, kralj Artur. Niko na svetu ne zna da li postoje kralj Artur. Historijski niko živi nikad nije dokazao da je postao Kamelot. Ni Merlin, ni kralj Artur. Ceo svet zna za kralja Artura i njegovi 12 vitezova, samo nikad nisu postojali. Je li tako? A mi imamo naše vitezove. Da. Koji su bili vrhunski vitezovi. Pazite, to je bila... Ali nemamo Hollywood, doktore. Ali nemamo Hollywood. Nemamo Hollywood. I kad snimimo neku seriju, posle snimimo tu seriju, ono bude jadi beda, nešto ispadne na kraju bez veze. Eto, to je ta neka priča. Nekako nemamo taj marketinški potencijal. Nekako mi to što imamo ne znamo da prikažemo. Mislim, to je taj deo koji nam fali. Ali ajde da pustimo marketing, mislim. Aj mi da se okrenemo sebi. Jer sad je... Ja mislim, ovo je idealan trenutak da se mi okrenemo sebi. Stvarno idealan trenutak, zato što se svi okreću sebi. Evo, malo pre smo pričali. Ja sad ispade da ga prekretno hvalim, ali ministar Nedimović je meni otkriće. Mislim, ja sam čovjeka upoznao pre 2 mjeseca. Takvog operativca koji je napravio kvasac. Znači, ovaj kvasac, to je on napravio. Čovjek je pravnik. Mislim, ministar poljoprivrede, on je pravnik. On je otkrio ono ukišeljeno vino, pa je destilovo, nadobili smo apsolutni alkohol. On je napravio natrijum hipohlorid koji mi sad izvozimo. On je obezbedio ove laboratorije. To sve za 2 mjeseca, ali tako? I ja se zezam i kažem, ja ću tebe sad da predložim za Nobelovu nagradu. Za neku nagradu te predložim i ti si. To je to. Sad će svi se okretati unutra. Medicinska nezavisnost. Ljudi su naučili šta znači zavisiti od strane tehnologije, od strane hrane i tako dalje. Ti kad se poremete, gledajte Ameriku. Nema brašna i mesa u Njujorku. Nema brašna i mesa. Na svu sreću kod nas toga ima, uvek je bilo i bit će. Ali ajde kad ste spomenuli već hranu, pa da popričam malo o tom nekom prirodnom lečenju. Prošli put ste u emisiji s tim u vezi spomenuli sodu bikarbonu. Sad dosta pitanja sam dobio u vezi sa tim, pa hajde tu da ponovimo. Dakle, šta soda bikarbona dobro čini organizmu? Po sve. To je čudo jedno, mislim, kako tako neke te proste, ti prosti molekuli. Znači, meni je kad sam bio mlađi, pa kad ti uđeš u onu šumu, onih hemijskih reakcija, biohemijskih reakcija organizmu, pa ovo aktivira ovo, pa milion neki molekula, pa ne možeš da navataš koji je koji, mislim, i kako se koji zove, tebi se čini da je to neka šuma u kojoj ne možeš da se snađeš, a u stvari je vrlo jednostavno. U stvari organizam imate neke vrlo jednostavne molekule, tako? Ja sam objašnjavao, na primjer, zove nikotin. Ovo što kažu nikotin. Znači, stvara nikotin, amidin, ukleotid. To je molekul života. On daje energiju našem telu. Soda bikarbona je interesantna zato što je soda bikarbona upletena u sve što postoji. Znači, ne postoji nijedan sistem organa na koji ona ne deluje. Ali je ovaj mehanizam koji sam prošli put pričao, koji je otkriven relativno davno kod miševa. Mislim, negde neke 2009. godine otkriven kod miševa. Kod ljudi je otkriven pre 2 godine. Oni su imali jednu grupu pacijenata koji su imali problema sa bubrezima. Znači imali su ono autoimuno oboljenje bubrega. I to je vrlo gadno, zato što to se leči tim autoimunim lekovima za autoimune bolesti. To je baš agresivna terapija sa puno neželjenih efekata i tako dalje. I onda jedan broj tih pacijenata, kako su im bubreze otkazivali, je imao tu acidozu, mi kažemo, imao kiselost, imao višak tih iona vodonika u cirkulaciji. I oni više nisu znali šta da im daju. I onda su počeli da daju sodu bikarbonu. To nije mnogo efikasno za to, ali nisu imali šta drugo. Jer jednom na njihovo zaprepašćenje su vidjeli da je bolest bubrežna stala. Znači da oni više nemaju tu bubrežnu bolest, mislim. Jednostavno, ne samo što je kiselina se smanjila u krvi, nego jednostavno se i bolest počela da smiruje. I to im je bilo potpuno neobično. Onda su malo googlali i našli nekoga tipa koji je to kod miševa radio 2009. godine. On je rekao, naravno. I mi sad znamo kako to funkcioniše. Znači, kad vi popijete sodu bikarbonu ujutru sa svim dovoljno, jedna supena kašika, neki kažu i 2 prve 2 nedelje, pa posle 1, sve jedno.
jedna supena kašika. Trebalo je bude ova farmaceutska. 2 dl vode, na primjer, jel? Pa da, malo vode razmućene. I kad to popijete, kiselina u želucu naravno padne, pošto je soda bikarbona alkalna. Tako. Kad kiselina u želucu padne, onda se dogodilo nešto što je, evo, to je uvek kad mi pričamo nešto, kao mi svašta znamo u medicini, onda se znamo da ne znamo mnogo. Evo, to je tipičan primjer. Onda se aktivira jedna grupa ćelija koju mi nismo uopšte znali da postoje u želucu, koja reaguje na tu kiselinu tako što aktivira nervima slezinu. A slezina je centar i u ajurvedskoj medicini, u tradicionalnoj kineskoj medicini, centar u stvari te energije, da kažemo, odbrambene. I pokazalo se da dovodi, mi to kažemo, do polarizacije odgovora tih makrofaga. U telu postoje dve grupe tih leukocita i beli krvni zrnaca, neki M1 i M2 makrofagi. Jedni su dobri, ubijaju ove uzročnike kao, recimo, ne znam, ove bakterije raznorazne, a ovi drugi u stvari pokreću autoimuni mehanizam i zapaljenje. I ta reakcija ove antizapaljenske u stvari smiruje. I onda su oni rekli, objavili su rad u kojem je naziv, to je bilo 2018. godine, i to uopšte nije novo više, ali tako, u kome su rekli da li je soda bikarbona lek za autoimune bolesti. I umeđu vremenu to već, da kažem, dokazano, mislim, apsolutno je dokazano, ima puno radova na to. To sad ima svoje neko nakomplikovano ime, to je u stvari mi sad znamo da se aktivira parasimpatikus, odnosno vagus. Ima taj nerv vagus koji ide iz mozga, koji je lutajući nerv se zove, je li tako? Vagus je lutalica, ono vagabond, je li tako? Koji ima hiljade i hiljade grančica u našem telu, praktično sve naše unutrašnje organe oživčava. Kad njega aktiviraš, ti u stvari praktično dovodiš do tog efekta. A onda se priča širila dalje, pa se pokazalo da to isto može se postigne, to je sad interesantan deo priče, ovo što se ja, što ja pričam, stalno disanje, je li tako? Da to isto može da se postigne disanje. Da kad vi dišete po određenom obrazcu, ima više tih obrazaca, nema više vode za mene ovde u ovom studiju, nema više ništa. Danas trajemo kraće, pa zbog toga štedimo kraće. Malo. Dobro. Da kad vi praktično dišete određenom obrazcu, ima, ne znam, 3/4, 4 sekunde udah, 4 sekunde drži dah, 4 sekunde izdah, pa ima, ne znam, 3, 7, 9 ili 2 puta 5, mislim da lično čak i nije to toliko bitno, je li tako? Da u stvari praktično se onda stimuliš opet taj vagu sa svim pozitivnim efektima. Tako se objašnjava kako to, mi to kažemo meditacija, to nije meditacija, to su vežbe disanja, je li tako? Isto tako utiču. I to sam pričao prošli put, Amerikanci odmah izbacili stimulator vagusa, 18.000 dolara koji ugradiš tupati, on stimuliše vagu da ne bi morao da piješ sodu bikarbonu i da ne bi morao da dišeš. A koja soda bikarbona, doktore? Postoje dve vrste... Farmaceutska, ovo što se kupuje u apotekama. Što se kupuje u apoteci, ta je dobra. Zato što ova u praškovima za pecivo ima gomilu tih nekih dodataka, razumijem, ima aluminijum i tako dalje, još nešto. Tako da ta farmaceutska, ali... I to je mnogo jednostavna stvar. Ja sam, mislim, ja, kako bih rekao, ne naplaćujem to, mislim, ja to kad dajem te savete, ali onda mi se jave ljudi koji to rade. Evo, pre neki dan ja u Lidlu sretim jednu našu sestru sa klinike, kaže ona, moj otac, slušao te negde, pije tu sodu bikarbonu, nema više giht, kaže, nema više ni problema sa zglobovima, nema više, kaže, problema sa nekim autoimunim reumatizmom koji ima. Kaže i rekao, onaj bre, tvoj doktor, kaže, on reumatolog. Ja kažem, ne verujem da sam reumatolog. Ja sam radoznao, eto, recimo, volim da čitam sve i svašta, ali čini mi se da sam uvideo sad malo neki obrazac u temu svemu. Znači, ima neki obrazac, jednostavan je obrazac, moram da kažem. Znači, uopšte nije komplikovano to sve što mi pričamo. Nije potrebno 1000 stvari raditi. Znači, kretanje, tako, fizička aktivnost, balansirana ishrana, puno voća, povrća, tako, pozitivno mišljenje. Ovo disanje, ovo, ja to stalno radim, mislim, mi, jednom sam se sudario, to su se smijali svi u studiju, jednom kad sam pričao, dok sam ja koncentrisao kad sam bio mlađi, onda mi je trebalo vremena malo da brojim u sebi. Sad već ide automatski, mislim, kad sam nervozan i tako dalje, kad dišem, ali i onda je ispred mene ukočio, pa sam ja udario u njega, mislim. A kako dišete? Pa evo to, recimo, na primjer, 4 sekunde udah na nos, znači 4 sekunde, 4 sekunde drži dah, 4 sekunde izdah na usta. Jedno 20 puta. To možda se proba 3-4 puta dnevno. Ko počne to da proba, on će ceo život to da radi. I sad se zna kako to funkcioniše, ima sad i puno radova, pratite moždane talase, magnetnu rezonancu i tako dalje. To se zove srčano-moždana koherenca, slaganje, sinkronizacija. Kad dišeš na taj način, onda frekvenca srca se ujednači. Srce sluša prosto u tom pogledu pluća. A znamo sada ritam, znači nije mozak ne određuje srce, nego obrnuto. Srce u stvari praktično je sedište emocija. To je interesantno meni. To se zove sad neurokardiologija. Ima čak i kod nas ljudi koji se time bave. Jer srce ima puno neurona, ali tako.
I onda srce u stvari određuje mozak. Srce određuješ u stvari praktično. Srce je stvarno centar emocija. Kad se zaljubiš, jeste stvarno srce, nije mozak. Kad je mozak, to je drugo, ono, da li ima miraze i neke druge stvari. Tako da, u stvari, to je ono što mi zovemo intuicijom. Ima tri nivoa intuicije. Crevo, srce, mozak. Znate, ono, kad sam ga video, kao da me udario neku želudac, ili tako? To je ta intuicija želuca. Kaže, želudac mi, prosto želudac mi kaže, ili tako kažu ljudi? Da. Te kako je ta starinska, te stare izjave. Ja strašno volim te poslovice, te stare izjave. To je to predmet te narodne mudrosti. Srce, to je emotivni deo. Mozak, ta intuicija mozga, to je ono kad donosite neke ozbiljne odluke. I to ima jedan interesantan rad kod kliničara koji su suočeni sa teškim dijagnozama. Bolji efekat imaju ovi što poštuju intuiciju nego ovi što poštuju razne algoritme. Doktore, na moju žalost, verujem i na žalost gledalaca. Ali dobro, vidite, sad završili smo priču vezano za koronavirus, zatvorili smo to, ja se iskreno nadam, za dugačak jedan... Nemo li šta da pričamo o tome, mislim, kažem vam, virus je u nestajanju... Samo da peremo ruke i tako dalje. Kad se setim kako smo na početku objašnjavali kako se peru ruke, to smo sad apsolvirali, savladali. Još do kraja ovog meseca treba malo ovi stariji da se pritrpe, malo maske, malo pranje ruku, ovi mlađi isto da paze zbog njih, opet zbog njih, tako da ne prenesu i od 1. juna neke druge teme, ili tako? Da. Sad će vam počne predizborna kampanja i imate šta da radite. A da. Hvala vam, doktor, što ste bili gost televizije B92. Družit ćemo se na ove druge teme, a nevezano za koronavirus. Druge teme, da. Hvala vam još jedno. Hvala tebi. Gledali ste Fokus, ostanite dalje uz B92. Želim vam prijatno večer.